Zamenom azbestnih cevi u naselju Rogoza opština Pirot nastavila je akciju rekonstrukcije gradske vodovodne mreže započete pre nekoliko godina u cilju da u roku od najviše 3 godine Pirot dobije kompletno novi sistem. Radovi su zvanično počeli u naselju Rogoz, istoimenoj ulici 37. divizije, na zadovoljstvo meštana. Znači nam i za nas i za decu našu koji ostaje. A kvarova je bilo svaki dan. Direktor zna kad šalje ekipe kako se to radi. Puca cev, teče voda, ide niz put. Tako da nam mnogo znači ova. Još ako ga asfaltiraju, bit će nam još puno. Da, mi ste to malo čas pitali. Hoće li se sve vratiti u pređašnje stanje? Da, možemo decu da pustimo na ulicu. Jednostavno i mi stari da se ne suplitamo. Što kažu Pirotjanci. Koliko dugo, rekao ste, živite ovde? Ja živim od 60. godine ovde. Mnogo je lepo. Mnogo znači. Nemamo reći više šta da kažemo. Jeste imali problema nekad sa vodom tokom svih ovih godina? Imali smo uvek poplave, uvek problemi i sekiramo se, šta da radimo? Ne možemo ništa. Iako radovi traju već nekoliko dana, danas je obeležen zvaničan početak posla na zameni najpre 3 km azbestne mreže. Izvođač radova je vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije, a radovi se finansiraju iz programa KfW4. Prema rečima Zorana Nikolića, direktora javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, na ovaj način dobija se na kvalitetu jer se menja dotrajala mreža. Ovde se radi o prvoj fazi zamene, znači 3 km je u pitanju, krenuli smo s ulicom Rogoz, paralelno se radi ulica 37. divizije, a zatim slede i ostale ulice, Dobrodolska, Bore Stankovića, Majora Tepića, Čikajove Zmaja, ulica Pobede, znači još dosta ulica iz te prve faze. Vrednost radova u prvoj fazi je nešto preko 300.000 evra, govorim za materijal i za radove, a potom sledi raspisivanje tendera i druga faza gde ćemo imati još dosta ulica, znači Beogradska, Niška, Hadžinešina, Jastrebačka, Cerska, znači to su sve ulice koje će se raditi i nadamo se da ćemo otprilike za 2 do 3 godine potpuno izbaciti azbest iz našeg grada. Radovi se finansiraju sa 70% iz kredita, dok je 30% ili 90.000 evra donacija Nemačke razvojne banke. Pored sredstava iz budžeta i sredstava iz budžeta vodovoda, obezbedili smo i značajan novac iz KfW programa. Ove godine će, dakle, vrlo brzo u narednih 3 meseca, 3 km azbestnih cevi da se promeni u našem gradu. Cilj nam je još 7 km, znači ukupno 10 km azbestnih cevi će se promeniti. Postavlja se nova savremena oprema. Pre svega je to značajno zbog zdravstva našeg stanovništa, dakle iz potpuno novih bezbednostnih cevi će piti vodu. Sa druge strane, značajno je naravno i za naš vodovod, jer smo napravili spisak ulica gde imamo najčešće kvarove, gde imamo najveće gubitke, tako da ćemo i gubitke smanjiti, kvarove otkloniti, dakle jedna velika akcija sa više aspekta dobra. Direktor vodoprivrednog društva Ćuprija Vukojica Šmigić ovom prilikom je rekao da će radovi biti završeni u roku i da će ulice po završetku radova biti ponovo asfaltirane. Značajan segment ovih radova je smanjenje gubitaka vode u mreži, ističe Nikolić i dodaje da oni sa sobom povlače i smanjenje troškova električne energije i popravki. Cilj javnog preduzeća vodovod i kanalizacije je da naredni godina bude u grupi srednje razvijenih zemalja i gubitke u mreži svede na 20%.